E, pozdrav, evo me na kanalu, došao sam da testiram ono što sam pravio zadnjih dan dva, sad ću da vam pokažem. Evo, kajak, sedište, to sam došao da testiram, vidjet ćemo kako će se pokazati. Ono što sam probao u dvorištu, udobno je, mnogo udobnije od onog originalnog. Kod originalnog se sedi dole na ovome. Jako ste nisko i kad motate mašinicu lupo vam u butine, morate držite štap onako iznad i to vam zamara ruku, rame se, tako da ovdje se lepo sediš i bacaš i uživaš. Pa ćemo da probamo. Sad ovu kutiju ću još da modifikujem, stavit ću i napravit ću ovako nosače ovdje za štapove, da stoje štapovi lepo. I tu, za sada ovako, to će biti sljedeći projekat. Prvo sam radio ovaj sedište. To mi je bilo najbitnije, da se udobno može smestiti. Poneo sam štapove 5.15 i ovaj Evorit 7.28 za rezervu oko čemu ne treba. Tako da, sve je spremno, možemo polako na put. Kanal je malo prljav, još nije ozeleneo, ali dobro, bit će to sve ok. Evo me. Sam varlicu, kao što vidite, ne znam sad koliko se vidimo, ne vidim što snimam, nadam se da mi čujete. Bacam varlicu, skajaka u ovom novom sedištu, verujte da je udobno opušteno, ja sedim lepo naslonjen, mašinica mi ne udara u kolena, butine, ni lina, lina je, čak mogu lepo ako se zavalim, i da padne kamera, sad ću da vratim, nisam ovaj na stativu, normalnom. Tako da, idealno, idealno. Znači, ove godine uživanje s kajaka kad sam. Znači, uživanje. To će biti stvarno. Dakle, posledno da riba krene, nema ništa. Ja bacam tu avokadu. Još je hladna voda, je hladna guca. Spava. Došao sam njega malo da probam naći gucova, jer štuka je zabrani, smuđe je zabrani. Mislim, svakako se pušta, tako da šta dođe, bit će vraćeno nazad, ali kao namenski sam nabucao u sebi. Verlam te metale brzo, sporo, plitko, duboko. Kažem ga, ali izgleda je totalno nezainteresovan. A ima ga, znam da ga ima ovdje. Garo, gdje si Garo? Sve ima Garo? Ha? Nije stigo Gara, Pulin ovdje, sa prevodnice. Domaći. Pulin je gonič brodova. Tako da, eto šta da vam kažem. Vreme je prelepo, sedište je odlično, a vidim, tam lepo, nema ono, jer ono kad sam sedeo nisko, onda sam morao rukama da izdignem i da, mota mi bilo je mnogo teško, mnogo sam energije trošio i bolilo mi i rame i ruka, ovo sad ja naslonim lepo, motam, naslonim ovako, opet imam mjesto da motam, znači nema ono više držanja, stvarno, super, ništa sam ja pravio, ali savršeno, tako da, pecanje s kajaka ove godine će biti glavna zanimacija i vožnja kajakom. Sad šta je dobro u kajaku? Prvo, možete da priđete gdje hoćete. Može da ide na vode gdje je zabranjeno za čantu sa motorima i ostalo. Tu je u prednosti što se lakše vesla odmah u čancu. Mislim, ovo je lagano. On lak je za prednost, stavim ga na krov od auta i nosim ga gdje hoću. 35 kg ima fabrički, sa svojim sedištima će biti malo i teže, ali opet nije to sad nešto što se ne može uneti. Šta mu je još prednost? Što nije na naduvavanje, ovo moj kajak se ne duva, ovo je plastični kajak, ali na naduvavanje, ne znam koliko su baš pogodni za pecanje, što znači na probuši. Ne znam, nisam nešto za njih i pecanje. Ali dobro, za uživanje na vodi su ekstra. Probao sam, stvarno su super, kad idete negdje si probao, zate malo stavite u GPK, dođete naduvati će. Ovo ja ovog stavim na krov, opet mi ne zauzima mjesto u GPK-u i mjesto u autu. Ali pravi otpor vazduha i više troši auto. Opet tu je ta neka mana. Ali, jer mi ga auto troši pa troši. Tako da sa kajakom trošim ne znam ja koliko više, ali za tako uživanje ne smijete. Koje su mu još prednosti? Naveo sam te glavne. Znači, mobilnost. Prilaz za svako mjesto, dozvoljeno je da idete svaku vodu s njim, lagan,
upravljiv, dete može da ga vozi. Ovo je dvosed, ali za pecanje je za jednog. Znači, iskreno, da budem dvojica, bi se šamarla štapovima, nije za dva pecaroša. Može, na primjer, da bude jedan veslač napred i vi nazad vrličar, ili obrnuto, napred vrličar, a nazad veslač. Tako si nija pecamo, ali nije, iskreno, budem, nije za dva pecaroša, nema mesta. Evo, ja sam sam ovde, tu gde stoji kamera, tu mi je cela gajba sa opremom, ja sam ovde, i tamo nije mesta. Tako da nije za dva pecaroša. Zamislite, ne znam, ja mlatim ovde štapom, ovaj ispred mene mlati štapom, zabacujemo, to bi se udarali sigurno, ma koliko znali ili bili iskusni, bilo bi neprijetnih situacija, lomljenja, mršenja i ostalo. Tako da, to je to. Ovako. Spremamo sad sam da sediš to, ok, ne mora ništa da modifikujem, sad mogu da ga ofarbam. Biće bela podloga, belo sedište, na žuti kajak, ok, skroz kombinacija. Tako da, vidite, bacio sam sidru, na primjer, imam sidru koju sam bacio nazad i vezao ga za zadnji deo kajaka i on mene sad tako okreće na tom sidru. Uš time, kako vetar dune na 360 i bacam sa svih strana, što je opet dobro dođe. Da ne nađem ribu, onda ću da bacim i prednje sidru, onda ću da stojim na jedno i bacim na to jedno mesto. Uporno kao magareca, možda je bila samo jedna slučajna naišla. Tako da, eto, to je to, ne znam šta bi vam dalje rekao. Prezadoljen sam sedištem, došao sam preoshodno da testiram ovo sedište. Ali ajde onda usput kao i da bacim malo razvan, onda lep dan treba iskoristiti. Prošla je zima, ako samo možda nazva zima. Zime nije bilo ništa, možda par dana hladno. Tako da. E da, šta je još dobro kad pecam s kajakem? Komaraca ima najviše na obali. A nad vodom u čamcu ih je bilo nešto manje. Tako da isto iz kajaka. Nema mnogo komaraca. A nikad krenu muka mi je. Ne mogu da ih podnesem. A kažu da bucaju najbolje ide kad najjače komarci grizu. Jebika. Ne može sve biti savršeno. Kao bi sve mu, ako je nešto dobro, ima nešto što ne valja, što vrijeme. Tako da, bacam neku kašikicu na sada. Iz Kine sa AliExpressa. Interesantno, malo lako se zabacuje. Štapiće na Mojpe 15. Mašinica je Light Game. 2.000, već sam zaboravio. Ne mislim da jeste. Ti to piše. Mateova Light Game. 8 plus 1 lager. Ovdje ovim sitnim stvarima piše, vjerojatno. Ne piše. Gdje piše? Onaj zvuk drila. To će se valjda i na jednom. Mjesto 2.500. Mnogo dobra mašina. Svarno je sekcija kako radi. Uhu, zakačili smo travu. Danas ni terpana nisam. Ni terpeša. Nije trava, nego se udica upicala sama za sebe, pa onda onako teže ide. To jest, varlica se upicala. Vreme, stvarno idemo. Koji je sad mart? Početak marta. Drugi, treći? Koji je? Nemam pojma. Ne znam na to. Subota je. To sam. Uglavnom, eto, to sam teo da vam kažem da sam zadovoljan sedištem. Ide farbanje, ide montaža drugog. Da, napravio sam da dugo se iznad dva šrafa skida. Nije uopšte komplikovan, za 5 minuta je dole. A ovako fiksno lepo drži. To ću vam još detaljno snimiti video o montaži sedišta. Pardon. Halo? Evo me na sred kanala, plutam. Probam sedište. Da. Pobio sam pre pola sata. Tučemo se. Aj,
Treba uzeti nešto radnije, ali kad bi nalazio. Dobro. Pa dođem gorano ili tako nešto. Pa možeš. Može. Okej. Okay. Ajde, idemo se. Ćao. Ajde. Telefonirao sam ovaj, pa sam morao malo da napim off. Ono i kad telefonira, peca se. Ovaj sat pričam na njega. Ne moram vaditi telefon, to je jako dobra stvar. Nije pecaruški, ali jako dobra stvar. Ovaj, recimo, evo sad me zvala žena i nisam morao da bobram tu da kopam telefon, jer telefon mi ona ne promoči u ovoj torbi dok ne izvadiš, dok ovdje nosiš pecaljku. Se ovako s ovim satom samo se javim, pričam s njim, sve lepo čujem, tako da vrhunska mašinica. Ajde, ovaj, otvijeću vam link u opisu videa da vidite ovaj, sa koje sat u pitanju, ako hoćete kupite ga. Mislim, ono, ne reklamiram nikoga, stvarno dobro. Šta mi je najbolje kod ovog sata, dve nedelje mu traje baterija. Ja ga punim svake dve nedelje. Ovo je Huawei GT Pro 3, tako nešto oznaka. Mnogo dobro sat. Ne znam, ovaj, šta vam još mogu reći, osim da sam se pripremio za pucao ove godine, nabavio sam glavinjara, kašikica, kašičica, kako se kaže, nabavio sam malih voblera, svega sam nabavio za bucao, ću baš da se ovaj, nadmudrujem s njima ovog leta, jer on je onako baš interesantno kupac i naravno vasa ove godine moram vidjeti, hoću da upecam nekog kapitalca, ali vidjet ćemo. Kao što znate, ja sam tu iz Sombora, a najlepši tereni za lov vasa su upravo u Somborskoj opštini. Naši kanali su stvarno prelepe, sad vasa koliko ima i bi ga nema ga puno i uglavnom sve vraćamo mi normalni da bi ga opet mogli pecati da se razmnožava, ali nažalost ne vraćaju ga svi, ne znam što im znači tih par stotina grama mesa što će pojesti, a ubit ribu koja se ne može razmnožavati u ribnjacima, koja je ovdje prepuštena sama sebi, jer smatra se, mislim smatra se alohtona vrsta jeste, ali se smatra kao nekom štetočinom, što uopšte nije. Ovaj, ne postoji zabrana njega, nažalost. Tako da je prepušteno, no, ovaj, nama, da kažem, normalnima, koji će ga puštati i dozvoliti da se razmnožava i da ga opstaje. A oni koljači što ga vade, zbog par stotina grama mesa, će biti jasno. Ako si već došao na pecu i pecu si ga, ono, nagradio te kao došao ti bas, podario ti tu borbu sa basom, nisi srećan, adrenalin, ovo, ono se. I onda odeš i pojedeš tih par stotina grama mesa. Idi kupi pljeskavicu, brate, mili, pojedi, najedi se, više ćeš se najediti pljeskavicu nego od basa. Šta ti sad to znači da ga ubiješ? Ne razumem. Ala, ide bi ga. Nismo svi isti, se kaže. Isto ako ne samo za basa, ne razumijem i za ostane ribe. Posledno te grabljivice, one se ne mogu veštački ovaj, gajiti u ribnjacima kao što su šarane. Šarane možete u ribnjacima, mislim, oni služe, oni su konzumna riba, pastrnki konzumna riba, isto ribnjaci. A gde bre ove grabljivice? To što ima, ima. Ako se ne radnože, ako ne pustimo da se radnože kako treba po povadima, nećemo ima što da pecam. Razmišljate tako, u tu stranu, a jebika, uvijek ima onih drugih. Ne sad da se pomerim malo ovaj na drugo mjesto, dignem sidru i pomerim se, pa će vidjeti šta će tamo biti. Ima tamo neka vrba, idemo malo ispod nje probati. Rekao, digni sidro. Digo sidro i otišao. Jeste li vidiš jedno sidro? A, to nisam pokazao. Sidro mi, to sam otišao na buvljak jedan dan i našao nešto. Sve ne znam šta je to. I sad znam šta je mi čovjek jedan rekao koji je vidio ovo. Našao kao za sidro, da ne bude. A ovo je stvari neki obućarski alat. To
stavio ovako na sto, navuku cipelu i onda popravljaju kucka. I to imate različitih veličina cipele. To su cipela navučene, se ovdje kuca džone. On meni objasnio da je ovo obućarski alat, meni super dođe kao sidro. Ima težinu i kad se zabaci, ovo se ne zabije u mulj i sve onako malo drži, nije sad pravo sidro, ali skroz za kajak, idealno. Tako da je to snaš na buljaku da splati 200 dinara. Za ono klasično sidro, da kupite baš kao sidro namenski za to, to par hiljadina ne košta, da li 50 eur, tako nešto. 50 eur je malo što sam. Tako da uvijek se može znaći za jedan. Vidio sam da za sidra koriste zamajac od auta. Često to stavljaju umjesto ovaj sidra. Jer zamajac ima težinu. I ovdje tek kod bilo kog majstora ima zamajac, ako hoćete, moram biti plivajući zamajac, da ćete da pravite sidra, šalim se. Ono čuveno, srpski strah koji ima, plivajući zamajac. E, pa ide sad uz vetar malo, da veslam. Jer prišli smo mnogo prevodnice, tu se baš ne smijem, moram se vratiti ovo kako zove nazad. Sam moram malo niže ovako spustiti veslo, jer curi voda, a nisam u neoprenu, nisam uzeo kajak odelo, trenirolačko, nego sam u obične trenerci patikama. I uzeo kad podignem veslo, onda curi. Curi voda. Ide malo do ćale, tamo je tu. Kada? Ništa. Znaš koji je tamo pličak? 3 metra od obale je ovako. I onda onako kao malo krene dubinom. Tamo pličak, to ništa. I puno trske i trave. Tamo je malo dublje još, ali nisam očekivao da će tu biti pličak. Ipak prevodnica, pa sam mislio da je odsečena obala onako. Niko ništa ne vodi. Predini još i... Idem i ja.